Dobar dan. Rekao da probam da vidim da li može na YouTube jedan 3D video da se postavi, trebalo bi da može. Trebalo bi da može mišem da se pomera levo. Mišljam da se pomera levo desno, da se vidi cela okolina 3D. Pa eto, probam da vidimo da li radi.